U šestoj emisiji nas je 10%. Gošća će nam biti naša stonoteniserka Borislava Perić-Ranković, evropski prvak, dvostruki osvajač srebrne paraolimpijske medalje. Borislava je proglašena za najbolju sportistkinju Paraolimpijskog komiteta Srbije za 2013. godinu. Završit ćemo priču o školi životnih veština na Mećavniku, koju su organizovali Ekomer fondacija i humanitarna organizacija Dečije srce. Na početku gledamo Jelenu Milošević, predsjednicu Nacionalne organizacije za retke bolesti Srbije. Jelena je diplomirala engleski jezik i književnost, a upisala je master na Fakultetu političkih nauka, smer komunikologija. Ja sam 2002. godine diplomirala engleski jezik i književnost na Filološkom fakultetu u Beogradu. Bila sam i tada jedan od najredovnijih studenata, uprkos arhitektonskim barijerama i problemima sa prevozom, koji su postojali tada, ali nažalost postoji i danas. A čak i na master studijama sada na Fakultetu političkih nauka takođe sam bila jedna od najredovnijih studentkinja i uživala sam, verujte, studirajući i osnovne studije i sada na postdiplomski. Obrazovanje je nešto što ne može niko da vam uzme i zaista ja sam samo inicijativno upisala i fakultet, odnosno engleski jezik i književnost i sada Fakultet političkih nauka, zato što mene lično to ispunjava i zaista bih svakome ko voli da radi, da čita i ko voli sebe, preporučila da upiše fakultet. Danas ih ima mnogo više koji su prilagođeni i senzibilisani prema osobama sa invaliditetom. Dakle, jeste u tom smislu nešto bolja situacija nego što je bila recimo 2000-ih kada sam ja upisivala fakultet. Tako da preporučila bih ljudima da se ne boje da krenu tim putem i da će shvatiti zaista da to jeste prava stvar i da je to nešto što je naše vlasništvo praktično. Možda i jedina stvar koju zaista niko ne može da nam uzme. Da li je ikada bilo kakvih predrasuda kada je reč o vašim kolegama, profesorima? Predrasuda uvek ima i uhvatim i ja sebe da prema nekome u nekom trenutku imam neku predrasudu. Dakle, to je prirodno i to je ljudski, ali smatram da je na nama samima kao osobama s invaliditetom da stalno radimo na tome i da svojim pojavljivanjem u javnosti, da svojim aktivizmom, da svojim radom i trudom pokažemo da smo i mi osobe kao i svi drugi i da nam pripadaju sva ljudska prava koje pripadaju i svim drugim ljudima. Ja sam zaista vrlo mlada i ušla u pokret osoba sa invaliditetom. Odmah posle završenog fakulteta filološkog sam postala i potpredsjednica Udruženja distrofičara Beograda. Bila sam na toj funkciji dva mandata. Aktivista sam i Centra za samostalni život osoba sa invaliditetom, članica sam još nekoliko organizacija osoba sa invaliditetom, sarađivala sam i sa Centrom za razvoj inkluzivnog društva. Od 2010. sam, na primjer, i predsjednica Nacionalne organizacije za retke bolesti Srbije. Dakle, jako je bitno da svi mi koji želimo da uradimo nešto u životu na ovom polju, shvatimo da kroz udruženje radimo ne samo za to udruženje i za sebe, radimo za cijelo društvo u stvari. Vi možete najbolju poruku da pošaljete svima koji su u sličnoj poziciji kao vi. Mnogi ne izlaze iz svojih domova, da li svojom ili tuđom voljom. Dakle, hajde zajedno da ih ohrabrimo i da ih uključimo u neki od brojnih pokreta, saveza, organizacije. Možda poruka preteška reč, ali svakako bih predložila da se učlane u neko udruženje, da odu ponekad i svrate do tog udruženja, da ne traže i ne zovu samo kad im treba nešto, već i da svrate i na kafu, zašto da ne. Svakako bih predložila da se druži sa svojim komšijama i sa prijateljima što je više moguće, ali ono što jeste generalno problem, Beograd je zaista veliki grad i problem prevoza je jedan od najvećih. Vi gde god krenete, vama treba prevozno sredstvo. Ivičnjaci također nisu svuda oboreni,
kao sredstvo prevoz, to je nešto što zaista koči. I nije u pitanju uvek samo to da li neko želi ili ne želi da izađe iz kuće i da se kreće slobodno ulicama. Ovo su konkretni, vrlo realni problemi na kojima treba da radi cijelo društvo kako bi bili rešeni. To je kontinuirani proces i zaista ne možemo očekivati niti da se svijest podigne, niti da se svi problemi koji imamo reše preko noći, ali rešenje jeste upravo u tome da se kontinuirano na njima radi i da na njima radimo svi zajedno. U prethodnim emisijama predstavili smo vam školu životnih veština, koju su za osobe sa smetnjama u razvoju organizovali Ekomer fondacija i humanitarna organizacija Dečije srce. Sada ćemo čuti i utiske polaznika koji su na Mećavnik došli iz svih krajeva Srbije. Jel se vama sviđa ovdje, Ceco? Sviđa se. A tebi, Miloš, ali se tebi sviđa? I meni. I tebi se i oca sviđa. A tebi, Tamara? I meni mnogo sa tobom. Jel, i tebi, a sa drugarima? I sa njima. Super. Da li neko zna kako se zove ovaj program po kome mi radimo i družimo se ovih 5-6 dana? Škola? Škola. Životnih? Životnih. Veština? Veština. Jel tako? Škola životnih veština? Dobro. I kažite vi meni šta mi radimo ovdje. Evo ovako, Ceco, prvo kad ustanemo. Šta radimo kad ustanemo? Idemo na fiskulturu. Čekaj. Pre fiskulture. Ideš u pižami na fiskulturu? Ne. Pa onda? Oblačimo se. I umivamo se. Umivamo se. Operemo zube. Tako. Miloše, šta radimo kada operemo zube i obučemo se? Obučemo se i spremamo se za gimnastiku. Za gimnastiku se spremamo. Tako je. Žurko. Jel vi volite gimnastiku? Volimo, da. Šta mislite, je li ona zdrava? Zdrava. Super. Šta onda radimo? Biljana neka nam kaže. Spremimo se i idemo u šetnju. Super. Kaži ti meni, Joco, gde smo mi juče šetali? Krug. Napravili smo jedan veliki krug, ali dokle smo došli? Veliki voz. Videli smo veliki voz, aha. Pa znači, gde smo onda to bili, gde je bio taj veliki voz? Železnička stanica, tako je. Da vidim kako, ko zna kako se zove ta pruga. Neka osmica. Osmica se zove. Šarganska osmica, je li tako? Šarganska. Dobro, još ćemo da naučimo, imamo još dana, je li tako? Da. Dobro. Posle ručka šta smo radili, Biljana? Odmarali smo se. Super, bravo. Kaži mi, Miloše, šta smo radili posle odmora? Posle se pripremamo za radionicu. Dobro, i išli smo na? Na radionicu. Tako je, bravo. Dobro. I kaži mi, Ceco, kakvu smo radionicu juče imali? Šta smo juče radili na radionici? Crtali smo. A šta smo crtali? Pisali smo ono šta ćemo mi da radimo svaki dan ovdje, jel' tako? Da. Znači, pravili smo naš ritam dana. Naš ritam dana smo pravili. Jovice, Joco, šta smo radili posle večere? Spavali smo. Posle večera smo spavali? Da. Ne, bili na žurku. Išli smo na žurku. Jel vam se svidela žurka juče? Da, lepo je duka i mudika, tupe smo igrali. Super smo igrali. I spremili smo se za mistera. Da, mis. A sinoć smo imali mis i mistera. Čekajte da vas ja pitam, ko je sinoć pobedio odavde? Ja. Ženski. Kaži ti meni, Biljana, šta si ti bila sinoć? Misica. Misica si bila. Jao, znači ti si nam bila mis Mećavnika ovdje, jel? Jel tako? Da. Super, svaka ti čast. Miloše, kaži mi šta ti se najviše od svega sviđa ovdje na Mećavniku? Sviđa mi se vežbe. Vežbe su ti omiljene, da. Svaka ti čast. A tebi, vežbe. Tamara? Isto vežbe. Jel bi došla ti ponovo ovdje da se družiš sa nama? Da. A vi, drugari, jel bi vi došli ponovo ovdje da se družimo? Onda moramo definitivno da organizujemo neko ponovo druženje. Ćao!
U ime fondacije Ekomer, hteo bih da izrazim posebno zadovoljstvo što smo deo velikog projekta Škole životnih veština koje sprovodi Dečje srce i koje zajedno sa nama ovde na Mećavniku sprovodi jedan svoj jednonedeljni program za decu ometenu u razvoju. Također bih u ime fondacije Ekomer hteo da se zahvalim našem domaćinu, Mećavniku, Drvengradu, koji sa svojim kapacitetima i izuzetno uslužnim osobljen omogućio da ceo ovaj projekat bude izveden na najviše mogućem nivou. Također se zahvaljujem direktoru ustanove i naravno zahvaljujem se gospodinu Kusturici koji je zajedno sa nama i finansijski učestvovao u ovom projektu. Fondacija Ekomer zajedno sa svojim partnerima namerava da nastavi da podržava ovakve akcije u njihovoj realizaciji. Takođe, nadamo se da ćemo i dalje moći da računamo na Drvengrad kao izuzetnu destinaciju i mesto gde ćemo moći da dovodimo i druge grupe, ne samo decu ometenu razvoju, nego i decu koja se rehabilituju od drugih teških bolesti, jer to je u suštini i cilj naše fondacije. U tom duhu, a u skladu sa našim sloganom Pomozi sebi i drugima, nastavljamo dakle naše aktivnosti i u narednom periodu. U ovom delu pričat ćemo o psihosocijalnoj podršci od onog momenta kada dođe do nastanka invaliditeta kroz različite segmente kao što smo ispominjali u različitim vrstama invaliditeta. Počet ćemo sa stečenim invaliditetom gdje nakon same povrede, traume ili već ono što smo pričali, kada prođe ta neka faza borbe za život, da tako to kažem, za životne vitalne funkcije ukoliko je povreda jača, onda nastaje u stvari prava borba u smislu toga da osoba mora da se privikne na novu sebe. U tom procesu, znači, najveću ulogu ima porodica, najbliža okolina, da li je to bračni drug, da li su to prijatelji, zavisi sve znači, od tog nekog socijalnog miljeja u kom je osoba živjela pre povrede. I na neki način, sad tom nesrećom koja se desila, u stvari su svi pogođeni. Ali šta je ono na što treba da se obrati posebna pažnja? Najbliža okolina osobe s invaliditetom u tim momentima nema prava da troši mnogo vremena na svoje prilagođavanje. Vreme koje oni imaju za prilagođavanje novonastaloj situaciji, kao sad i neka njihova unutrašnja borba sa svim tim što se desilo, je mnogo kraće i mnogo je više snage potrebno tim ljudima da bi u što kraćem vremenu prihvatili novonastalu situaciju, da bi u ključnim momentima postali osnovna podrška osobi kojoj se invaliditet desio i koja je preko noći promenila način svog života. Ne postoji opravdanje i niko nema pravo sad u ovoj situaciji da kaže da usled toga što mu je teško i što ga je pogodilo sad sve što se desilo, da ne da svoj maksimum o pružanju te podrške osobi s invaliditetom i da sad pobogu pod tim nekim okriljem tuge u stvari pobjegnemo sami u sebe. To su neke najčešće greške koje se dese, da sad svaku situaciju koja se desila obrađuje u sebi, ne osvešćujući emocije koje nastaju ni malo, potiskujući ih u sebi, ne razgovarajući sa svojim članom porodice o svemu tome šta se desilo i kroz šta oni sad prolaze. I to u stvari nastaje najčešći problem udaljavanja u samoj porodici, to jeste u toj nekoj bliskoj okolini. Ja to uvek potenciram i mislim da nisam u krivu kada to kažem. Neophodno je pričati o tim emocijama. Neophodno je podeliti emociju sa članom porodice kojem se desila neka trauma, povreda, koja sada mora da se privikne na novonastalu situaciju, da jednostavno funkcioniše u nekim svojim novim okvirima i svojim novim mogućnostima. Kako će da funkcioniše u novim okvirima ako ne upozna novog sebe? A tu moramo, znači i svi mi koji radimo sa osobama sa invaliditetom, ali pre svega porodica, da posebno obratimo pažnju na tu podršku, na psihosocijalnu podršku, na emotivnu podršku toj osobi. I treba pričati, znači treba reći i onog čega se bojimo. To je sasvim normalno da ljudi imaju određenu emociju i straha, i stida, i neprihvatanja, pa čak i gađenja. Nije to sramota za reći, ali je mnogo bolje podeliti je sa svojim članom porodice, jer će onda on znati da iste te emocije u stvari dešavaju se i u njemu.
i da to nije ništa strašno i ako ih zajedno ograničimo, ako ih zajedno osvestimo i pričamo o njima, lakše ćemo doći do tog nekog zdravog temelja na osnovu kog posle možemo da gradimo taj neki put. Jer nije ovaj retka situacija da dođe do nekog udaljavanja, pa čak i do nekih trajno narušenih porodičnih odnosa, upravo uslijed sakrivanja i nerazumevanja. Ja mislim da sam im na teretu, ja ne mogu da pokažem da i dalje volim, iako mi je žao, i sve to tako vukući godinu, dve, tri, nakon 5-6 godina imamo jednu rasturenu porodicu, jednu osobu koja je nezadovoljna životom, kojoj je jako teško da sve to sublimira i da nastavi dalje. Gde to nije tako, ono na što treba posebno vratiti pažnju, kako mi koji radimo sa njima, tako i ljudi iz njihove okoline, jeste u stvari taj voljni moment. Raditi na podršci u smislu podsticaja volje i upornosti kod osobe s invaliditetom je ključna stvar. Zato što je jako često da na prvoj prepreci u stvari odustanu svi. Po Bogu, život je pun prepreka, a naročito kada dođe do totalne promene i do prelaska u kolica, gde je prepreka na svakom koraku, od arhitektonske do prepreka u glavama ljudi. I osobi koja reši da se bori sa svim tim preprekama, nema niko pravo, od institucije do porodice, da okrene leđa i da ne da maksimum od sebe, zato što znači da je osoba odradila najveći deo posla, znači sa sobom se izborila i hoće da krene neku dalje. I treba da krene dalje, ali znači svi mi, od okoline do stručnjaka koji sa njima radimo, smo tu da bi njima dali podršku kada je teško, da znaju da neko stoji iza njih i da je neko rešio da ih podrži u nekom njihovom nastojanju da se ostvare kao profesionalci, kao u nekoj svojoj oblasti, možda kao pevači, kao umetnici, nebitno da se ostvare, znači kao svi mi u nekom socijalnom, normalnom ljudskom funkcionisanju. Stonoteniserka Borislava Beba Perić-Ranković, osvajač zlatne medalje na prošlogodišnjem prvenstvu Evrope, proglašena je za najbolju sportistkinju Paralimpijskog komiteta Srbije za 2013. godinu. Do svoje 22. godine Borislava se nije razlikovala od vršnjaka. Imala je svoje snove i ciljeve, a onda je pre dve decenije na poslu doživjela tešku povredu zbog koje je postala osoba sa invaliditetom. Trenutak nepažnje i jednostavno nerazmišljanja i poklopio me teret na radnom mestu, ploče oplemenjene iverice, otprilike 15-20 tabli, ne znam nija koliko, to je bio teret od jedne table. I samo to saznanje postaje nesreće da se život menja, kako je izgledao? Pa mogu da kažem da to saznanje nije odmah došlo, jer jednostavno trebalo je neko vreme da sve prođe, međutim ono što se dešavalo tada kada sam stradala, došla do bolnice, jednostavno je kao u filmovima, ali u filmovima obično bude sretan ishod, ovde je bilo drugačije, ali ono što je mene uvek bodrilo i održavalo, to je neka podrška mojih roditelja i moje okoline koji su doneli zajedno sa mnom odluku da ne smemo da pokleknemo psihički bez obzira šta me snašlo, iako tada nisam bila svesna šta je to bilo. Bebo, samo to saznanje da neke stvari više u životu ne možeš da radiš, da neke stvari moraš da radiš i da moraš da se boriš, kako je bilo u tebi samo? Pa verovatno je to ono negde čučilo u meni, jer nije mi teško palo, pogotovo što je tada kod mene i proradio inat. Znači, ako kažu ne možeš ti to, nećete vi biti u pravu, probat ću ja drugačije. Tako da ta neka borba od samog starta je mene nekako krasila i jednostavno pokušavala sam da na taj način sebe teram za bolje sutra. Znači, da se ne osvrćem iza šta je bilo, zašto je bilo, zbog čega je bilo, šta ću ja tamo, jednostavno krenula sam se da gledam napred. I to ne puno, samo dan, dva napred. Znači, da previše ne planiram svoju budućnost, nego da probam da polako koračam dan za danom. Kada je bila ta prelomnica, kada si shvatila da će stoni tenis u stvari biti tvoj život, novi život i da će taj sport obeležiti
tebe kompletno. Pa to ima i komična situacija, pošto pretpostavljam da se Zlatko Kesler, kad ga podsjetim, samo seti toga. To je posle jednu godinu, godinu i po dana nekog mog treniranja. Išli smo hodikom prema liftu na Spensu i moje je bilo pitanje, pa dobro, koliko ja treba da treniram, da radim, da bi stigla u taj neki svetski vrh. Njegov komentar je bio onako usmešak, ah, misliš da je to tako lako. Verovatno je to bilo motiviše da ja postignem što više, da se što više posvetim svemu tome i da ostvarim jedan od mojih snova, da tako kažem, jesu bili snovi, da učestvam na jednoj od paraolimpijada. A 2008. srebro na paraolimpijskim igrama u Pekingu, onako bilo je to možda, ali kažemo samo možda, iznenađenje. Pa kako je Zlatko tada najavljivao, očekivala se jedna medalja i tu su oči bile iz tonog tenisa i tu su uglavnom oči bile uprte u mene. Tako da sam ja na tu paraolimpijadu, osim ono osjećaja da idem prvi put na tako neku manifestaciju, imala i teško breme na sebi jer jednostavno od mene se očekivalo da osvojim tu medalju, jednu od onih koja je osvojena tada u Pekingu. Jednostavno, do polufinala sam se borila kako sam znala i umela i rukama i nogama, da tako kažem, da bi poklekla u finalu, jer jednostavno opustila sam se u finalu jer je medalja bila to. I ista medalja, odnosno medalja istog sjaja u Londonu, srebro kao, pretpostavljamo, samo najava tek onoga što beba može u Rio. Pa ne znam, ono, u Londonu sam imala želju da ispunim samo obećanje dato moje ćerkici, kao što sam tamo i rekla novinarima šta me održalo u polufinalu kada sam gubila 2-1, da se vratim u meč i da dobijem 3-2 polufinale. To je neko moje obećanje ćerkici da se neću vratiti bez medalje za nju. Tako da je London bio posvećen njoj i želji da ona jednog dana može da sa ponosom kaže to je moja mama. Većina stvari u posljednje vreme me time se vodim jer jednostavno želim da pokažem i njoj i njenoj okolini, budućoj okolini, da i njena mama mogla puno toga da postigne iako nije, da kažem, tako na nogama nego osoba sa invaliditetom. Dve srebrne paraolimpijske medalje, bilo je tu još sa svjetskih i evropskih prvenstva, ali nekako je 2009. godina obeležila život Borislave Perić-Ranković. Jeste, jako puno, s obzirom da sam jednog dana osvojila, odnosno odbranila zlato u pojedinačnoj kategoriji, osvojeno u Kranjskoj Gori, da bi kroz 2 ili 3 dana naslutila da sam trudna i taj osjećaj da u jednom trenutku imate 2 zlatne medalje sa vama jako prelep. Beba je vrhunski sportista, ali ono što je bitnije možda, a beba će se možda ili neće složiti, to je da je beba majka, supruga, da je potpuno uključena u društveni život, dakle, ni po čemu se beba ne razlikuje od bilo koga drugog. Da, osim u par sitnica, to je recimo koji svim osobama sa invaliditetom problem, prevelik broj stepenica kada je više od jedne stepenice, kada nam treba pomoć i kada su uža vrata da ne možemo negde da prođemo, sve ostalo smatram da mogu i uvek se trudim da neke prepreke ostavim iza sebe jer smatram da neko, naročito moja ćerkica, to zaslužuje da mama zaboravi da je osoba s invaliditetom. Bebo, tvoj život i tvoj sportski put je pokazatelj mnogima da u životu možda postoje neke prepreke fizičke, ali da te prepreke koje mnogi imaju u glavama svojim nisu nepremostive i da svako može mnogo toga. Pa svako može mnogo toga, ali ono što je najbitnije od samog starta, bez obzira šta ga snašlo u životu, da mora da raščisti sa sobom šta želi i koliko želi. Ništa nije lako. Ono što ja uvek kažem, najlakše je ostati u 4 zida, ne sukobiti se sa stvarnim svetom, da tako kažem. Znači, izaći napolje, prolaziti ulicom i
videti one poglede ljudi u kojima se nazira ono pitanje šta ti tu tražiš. Sada to nije toliko upečatljivo, ali na početku moje nesreće i mog korišćenja invalidskih kolica je to bilo jako, jako čest pogled i često pitanje u očima ljudi. Ali ono što sam ja dobila time, tim nekim mojim inatom i mojom željom, da im se suprotstavim, da im kažem pa ja sam živo biće koje želi da bude u stvarnom svetu, koje želi da bude viđeno, da ga vidite i to. Jednostavno, možda je ta neka borba mene očeličila i možda napravila neki bolji put za ove druge osobe koje dolaze iza nas. I evo na kraju, Bebo, da li si ćerkici obećala za polazak u prvi razred, odnosno polazak u školu, medalju iz Rija? Ne, još uvijek nisam, prerano je, ali svima nam je želja da kad god nastupamo za našu zemlju, što bolje odradimo, da tako kažem, te mečeve i pripremni period i da damo svoj maksimum na tim mečevima koji su nam bitni. A sada, da li je to medalja ili nije, bitno je da smo mi posle tog meča zadovoljni sa onim što smo uradili.